I baš kao što je moja koleginica Milica najavila, u prijatnom društvu Predrag Momirović, predsjednik Omladinskog atletskog kluba Beograd, ovog vikenda veliko takmičenje, možda i najveće za vaš klub. Muški tim je prvo izborio plasman kao državni prvak na ekipno evropsko prvenstvo i bili ste u Španiji, 20 disciplina, lepo iskustvo, ali lep uspeh, je li tako? Hvala puno na tako lepoj najavi. Hvala što ste me pozvali da mogu da predstavim taj uspeh našeg malog kluba i te momke koji su izborili 5. mesto u Evropi. Stvarno baš veliki uspeh za nas. Koliko ekipa je bilo? Odnosno, iz koliko država? Evo i sami ste rekli, bili ste 5 i pričat ćemo malo o samom sistemu takmičenja. A koliko momaka ste poveli na ovaj put? Pa učestvovalo je sada 11 ekipa. Ovo je sada obnovljeno prvenstvo, taj kup evropskih šampiona. Pošto smo imali pauzu 6 godina od pandemije, nije organizovano ovo takmičenje. Sad je ponovo pokrenuto i mi smo iskoristili priliku. Prijavilo se, znači od 50 i nešto mogućih učesnika. Prijavljeno je na kraju 11 koji smo došli i eto, mi smo poveli 18 momaka za tih 20 disciplina i stvarno posebno sam ponosan na njih kako su se takmičili, kako su se ponašali, kako su se družili između sebe, pošto atletika inače je pojedinačan sport, ali sada smo tako bili jedna ekipa i baš sam srećan. Da kažemo da se bodovalo 20 disciplina, što je zaista puno. I vi ste imali pokrivenu svaku disciplinu. Imali ste i neke gostujuće atletičare, ali da kažem, okosnica, baza su momci, atletičari odavde. Upravo tako. Znači, mi smo za tih 20 disciplina i naš klub nema sve takmičare za sve discipline. Imali smo pomoć od naših prijateljskih klubova koji su nam tu pomogli. Imali smo mogućnosti 2 strana takmičara da uzmemo i tu smo uzeli prijatelje koji su nam isto pomogli, dok su recimo ovi najjači klubovi za sporting je takmičio Emanuel Ezme, takmičar koji je šampion Afrike na 100 i 200 metara. Tako da, neki su se malo jače pojačali, ali mi smo to radili nakon baš na prijateljskoj osnovi, da svi budu srećni, da žele da se takmiče na ovom takmičenju, zato smo i napravili takav uspeh. Dakle, Omladinski atletski klub Beograd, 5. u Evropi zvanično. To je lep uspeh. Koliko vi inače imate članova, takmičara, da kažemo i devojke iz Crvene zvezde su isto učestvovale, ali vi imate i muški i ženski pogon, pretpostavljam, muški trenutno sa boljim uspesima. Tako, muška ekipa, naša senjorska je 4 godine za redom šampioni. Devojke su na tim ekipnom takmičenju uglavnom 2. ili 3. Znači tu smo i bili smo i prvi i za devojke pre 4 godine i uvek smo u konkurenciji. Imamo i mnogo malih atletičara, takmičara koji kreću sa 6-7 godina, tako da i za njih je ovaj uspeh govori da su na dobrom putu i da dobro ako budu trenirali da će jednog dana biti u ovoj seniorskoj ekipi. Sada da kažemo, domaćin je bila Španija, Castellón. Evo videli smo, Siner je imao problema. Čuli smo i moje koleginice i njenu gošću, nutricionistu Letoje. Kako su se vaši momci adaptirali na uslove? Kakvi su uopšte bili uslovi u Španiji? Pa bilo je toplo, ali to prija sprinterima i skakačima. Malo je za srednje i duge pruge je bilo, njima je bilo malo toplije, ali u principu tako se i napravi satnica da se takmiče u takvom delu dana, pošto naše takmičenje traje više sati. Mislim, treba ti 20 disciplina. Jedan dan, 10 disciplina drugi dan i to smo povezali. Bilo je subota popodne, nedelja prepodne. Tako da je bilo jako malo vremena da se oporave. Naš fizioterapeut Jovana Kijanović baš je morala da pomogne takmičarima da se oporave. Neki su takmičili 2 discipline, neki i 3. Boško Kijanović je naš takmičar na 400 metara koji je inače 8. na svetu bio prošle godine na 400 metara. On je neko koji je naša najveća zvezda tu bio, koji je vukao ekipu. Morao je da se oporavi posle 400 i posle 200 metara i onda i štafetu još trčao. Sad, tu je, pretpostavljam, i strategija bitna. Neki klub, neki tim može da osvoji jedno prvo mesto, ali ako ima 3 posljednja, to ne znači. Kako ste izbalansirali i to? Na kraju 5. mesto je sjajno. Pa, što bi rekli, imali smo neki plan u početku, a onda smo u hodu smo morali da se onako prekomponujemo u nekim stvarima. Kad smo vidjeli kakve su discipline, štafete smo uglavnom morali da mešamo,
da vidimo ko će da takmiči, da bismo tu izbalansirali, da bi dobili još neki bod više. Sve smo uradili kako treba. Znači, baš sve je bilo. Nismo imali ni jedno poslednje mesto, što je fenomenalno. Fenomenalan uspeh, tako je. I eto, stvarno, momcima svaka čast. Sad još da vas pitam, ko je evropski šampion? Šta ste videli? Da li je to ovo takođe dobro iskustvo, lepo iskustvo i za vaše takmičare? Koje države, gde se kako radi? Gde smo mi tu? Što se tiče klupske atletike, sada vidi se da je ostavilo traga to što nije organizovano ovo takmičenje već 6 godina. Ja kad sam se takmičio pre nekih 20-25 godina, tačno se znalo koji su klubovi i ko će doći najjači. U odnosu na to smo i pokušali da sastavimo ekipu. 3 ekipe prve koje su došle, to su Portugalci, Španci i Turci. Oni su došli, znači to su bile male reprezentacije sa pojačanjima iz drugih kontinenta. Znači, oni su došli. Mi smo se svi ostali borili bukvalno od 4. do 8. mesta i eto, samo za malo su nas Britanci pobjedili, što mi je onako baš... Portugalci su evropski prvaci, je li tako? Tako je, Portugal Sporting. Imaju li oni neka imena? Tako je, recimo za njih je takmičio svetski šampion u skoku u dalj. On se pojavio, čovek koji je pre 2 mjeseca postao svetski šampion, on je u prvoj seriji skočio i pozdravio se, već je završio takmičenje. Znači, baš je Gerson Balde, novi svetski šampion u skoku u dalj. To je nova zvezda. Sada, vaš klub se vratio, tim se vratio, imate neke nove planove, neka nova takmičenja, šta će se dešavati preko leta? Pa, nama tek počinje sad letnja sezona. Tako da tek nas očekuju sva domaća, imamo i strana takmičenja. A hteo bih da najavim još, krajem godine u Beogradu će se održati Evropsko prvenstvo u krosu. Znači, 13. decembra Beograd je domaćin Evropsko prvenstvo u krosu, što će biti neki kraj sezona. I ja sam direktor takmičenja, pa moram... Lepo. Tako da sledi nam, znači, duga letnja sezona, a onda pripreme za decembar za prvenstvo Evrope. Ništa, hvala što ste bili. Srećno u daljem radu. Eto, Milice,